Može, može. Znaš šta kasnim? Hoće ti prvo 10. Ne kasnim. 10. Dobro, 100 godina. 100 godina. I mi se nismo ni upoznali. Pa sad jesmo. Da, sad jesmo, Zonica. Ona ti se upoznaje preko tako. Preko. Pa jesmo se upoznali dok je bio mrak. Jesmo, jesmo. Sad opet 6. Ne, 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 ja samo napominjem da nismo još. Gledaj, sinoć ja vratio, došao kući kasnije, bio sam u Zvezdara teatru. Predstava... To sam tada pitan šta si... Udovica živog čoveka. Je li to novo nešto? Ludilo, nova predstava, kao Dušan Kovačević i tako dalje. I onda dođem kući i ja kažem, dobro, šta bi sad da odlam malo dok se smirim, onako, dok sad poslednji... Da se relaksuje. Jao, Krunska 11. Kao da se spremim. Da, da, op, i vratim Krunsku 11. I moram da vam čestitam, zato što nekako za nas svakodnevno, ovo malo tu 50 plus, 35 plus, mislim, ne znamo koje smo godište, jedna fantastična serija. Hvala, hvala. Pa mi smo svašta se tu dešavalo i snimanje dugo trajalo i ovo je prvo iskustvo da je onako ne ide prva sezona pa druga, nego smo u cugu snimili jedno, dve, tri sezone da može... Da, da publika... Što se meni sviđa zapravo da publika ne čeka, ja kao publika ne volim da čekam godinu, dve... Da, da, tako da čini mi se da to lepo prolazi, da je... Kako to onda sad ukupno epizoda? Pa, ja nisam adresa za to, ne sećam se. Pa, otprilike sam, ono, nije 10. Pa, nije ono da ima sad 60 epizoda, nije ta vrsta serije, ali bit će 2-3 sezone sad, koliko je to ukupno... E, neka jedna potreba je duže od 8. Meni, taman sam počeo moću da gledam, već mi se završila, teo sam da se... Na drugo da teo sam da se rohne. Hoće tebi da kažem, jedna od zanimljivijih priča, ja prvo, ta korona, kaže, brzo će sad početi priča o toj koroni, pa proći će i to, nekako, ja sam čovek onaj koji ne voli da se seća korone, ali vi to nekako duhovito donosite, pa mi, ajde, zanimljivo mi je. Ali hoće ti kažem da je jedna od lepših priča u ovih prvih nekoliko epizode, Marko Todorović, i ti, tvoje zaljubljivanje u Crnogorca. Da, to imam u iskustvu, to mi nije bilo teško da igra. Pije riski. Da, Marko, prije to je moj dobar drug, tako smo se mnogo smijali, kao sad smo mi kao u nekom odnosu. I ja, naravno, kad je talentovan kolega pored tebe, duhovit, to je nekako išlo lako. Ali mnogo smo se smijali i u suštini ona Mina, moj lik, se razvodi. Ona je već stigla se razvedi. Ja sve znam. Aha, nećemo. Pa ja više znam o tebe što se znači. Čekaj, da začučkamo. Da malo njih začučemo. Tako da sam stigla se razvedem, to je novo. I samo hoću da živim sama i kreće novi početak za mene, novi list. Nećeš baš sama. Ali neću baš sama, da. On nije našo stan. Da, da, da. Tako je jedna okolnost koja je protiv svih, a zapravo možda je zapravo za sve nas dobra. Da, i meni je bilo potpuno očekivano. Ide dug moru, pa ti na moru nalaziš dečka. I te situacije gde te on vidi i odmah ti kaže, pa ti si zaprošeno što ti si. Jesi. Nemo se nastavljamo za džabe, to ti je završeno. Dovoljno ja pored mora i jedan Crnogorac i ode. Nikakve. Otkud se radnje sa porodicom Ristovski? Mislim, ja kad sam pogledao, znaš, uvijek imaš neke formate po kojima tražiš kako ko razmišlja i sad ja vidim iz Dream Team pa se tu ima i malo prelivaju se neke uloge, ali ima i mnogo novih i mnogo drugih nekih likova i glumaca. Pa ovo je moja prva saradnja sa njima. Aha, znam. I da, ne znam kako došlo je preko castinga, znala me Sara iz Pipera i onda su oni skontali da bi možda bili dobar par, Vule i ja, u toj nekoj priči u novom odnosu i mi smo pristali, bilo nam je slatka jedna tema i pritom tako tamo neki novi žanr u kojem mi možemo da se oprobamo i meni je leglo u smislu prvi put neka onako malo nežnija uloga, kao to volim da kažem, imala sam priliku da odbranim neku svoju žensku stranu, do sad su bile neke onako dosta mračnije uloge, tako da ovo je jedna svetla uloga totalno, da. I prva mi je saradnja s njima i bilo mi je super. Da, i meni se nekako čini da u nekako oslanjanju na najgledanije serije kao što je Radio Mileva, kao što je Ulica Lipa ili neke druge serije, ova serija ima potencijal, pogotovo kada eto, ti, gospodin Cvijanović, pa onda Tomašević, gospođica i mnogi drugi, tu su nekako... I bit će ih još. Vajadović, Zoran Cvijanović, Nemanja Stamatović, Lena Marković, Marko Todorović, Milo Đorđević, Danja Tristovski, Jakob Marjanović, Sonja Damjanović, Andrija Kuzmanović, Miodrag Radonjić, Vule Marković, Jovanja Lisavčić, Danica Radulović.
Da, dobro. Reci mi, znači, ima još dosta epizoda. Ovo je krenulo na Superstaru, je li to ide na nacionalnom... Ide, pa ne, samo Superstaru za sad. Da, nažalost, pošto nemam ni ja, nema ni moja majka i mnogi nemaju. Ali vidim da je već to sad na internetu izlazi, ne znam da bi to smelo, ali u suštini svaki radni dan od 9 je na Superstaru. Da li će negdje da se reprizira tome posle, da se negdje, ali ne znam. Da, da. Sigurno će ići na nacionalnom kanalu posle, ali dobro, obavestit ćemo naše gledalce. Verovatno, da. Hoću da te pitam ovo. Posle Duga moru, ovo ti je prva serija koju igraš i si radila nešto još između? Ovo je trajalo, da, ovo je trajalo od septembra do nekog maja. Radila sam prvi put za Amerikance, The Librarians seriju. Tu ne smem naravno sad da pričam, da. Dobro. Ali to, toliko mogu da najavim, jedva sam čekala neku ulogu na engleskom, to sam uvijek i htjela u karijeri. Kako ti je išlo? Imam utisak da svi, koliko god, da se neko trudi, fluently priča i engleski, nekako izgleda kao nešto, zvrati u njega. Zato što je, da, jeste. I kogod da vežbam, nekako drugačije nam je vilica i izgovor, totalno. Mislim, kao i Rusi, tu smo negde blizu. I onda, ja mislim da je nama, zapravo nama je lakše njihovo da priča engleski nego njima naš, to definitivno. Ali mora da se vežba, mora se vežba. Kako ste našli? To je isto casting bio. Stvarno? Da, reditelj s kojim sam radila me preporučio i onda je bio casting zatvorenog tipa i zvali su me. Samo te pitam nešto, evo baš to, u kontekstu, evo, ti glumica, ti si glumica i sad dođeš tamo, a tamo još 20 renomiranih glumica koje nekako žele da se preporuče za tu i takvu ulogu. Da, ti nekako nezgodno, a? Jel gledaš ovo, pa ona će 100% dobiti? Ili ona kaže, ma ova će 100%? Ili, pa ja se sećam zapravo, da, ima svega. Ja se sećam mog prvog castinga ozbiljnijeg, to je bio za Dug moru. I sad je to je glavna ženska uloga, casting je u Crnoj Gori i u Beogradu. I sad ti, još jedno tržište, nije samo ovo naše. Koje... I onda sam vidjela tu glumice koje su... radile, koje su mnogo iskusnije nego ja, rekao, ma koje su moje šanse ovdje? I onda sam shvatila, uradiš šta je do tebe i ideš. I izađeš mi. Pa jest, nema drugi. I moraš da veruješ, mislim, naravno, nekad nećeš dobiti, nekad oćeš, ali uradi šta je do tebe, time se vodim. I kad podvučeš crtu sve na svom mjestu. A onda ti za pozorište ovdje nema mjesta. Ma kako nema, bre, igra, bre, u predstavi Bajbok sa Tanju Ketru. Gledamo ovo, ako je snimala od maja do septembra, pa snimala... Nema, pozorište na pauzi, to si upravo, jedno je mnogo veći nego što bi ja htjela. Nadam se ću se polako vraćati na daske, zato što fali. Sigurno. I potrebno je, stvarno. Ako ne. I sad gledam ovo, osvrnu se pa gledam Dug moru i znaš, moja sestra retko gleda, sveze pričam, ali povlačim kontekst onog što hoće ti kažem za Dug moru i pitam me koji serija gledaš i kažem, daj, uzmi ovaj Dug moru. Uglavnom je dobra fotografija, muzika je fantastična. Jeste, to ja kažem, možda ugasiš zvuk i samo gledaš predele. Tako je, ali čak i da ugasiš sliku i da slušaš samo muziku, ponekad u nekim... Basio, predivno. U nekim... Vasi Hadžimanov. Eto, viš, nisam znao, ali... Očigledno imam uga. Imaš uha, apsolutno. Šta se s tim dešao, Dug moru? To je toliko se snimalo dugo. Jeste, i bit će, verovato, nastavak. Ja sad, naravno, ne sve ništa zvaniču da pričam, ali trebalo bi da idemo ka petoj sezoni, ko zna kad, ali to dobro prolazi, jer je to na toj Disney Plus platformi. I onda oni naručuju, njima se sviđa. Što znači to Disney Plus? Pa koja je to platforma? Ne sad kao kakva je to, nego što to znači? Stvarno u kontekstu domaćih serija. Disney Plus je zapravo, to znači da je prodata serija za strano tržište. Stvarno. Da, i to je jedan veliki uspeh. I ovo je indijsko tržište. To mora da... Stvarno. Što kaže, znaš, kaže jedna moja druga, daj da izdam CD za Kinu pa da puknem i zaradim 3 miliona. Pa ne, apsolutno, kao da smo ciljali, ono, Bollywood, Samo praktično pitanje, a vi kao glumci imate kao honorare za snimanje i to je to ili poslo da emitovanje? Pa zapravo prvi put, to je stvarno jedna revolucija u našem poslu da se tantijemi onako preko GOS-a. To je prvi put ove godine su bili isplaćeni od repriziranja. Hvala, čekaj ovako. Ovo je za četvrtke. Čekaj ovako. Do sad to nije postalo. Ovo je velika stvar. Stvarno je jedan od retkih tržišta da to stvarno nigde ne funkcioniše. Tako da nema ništa od repriziranja. Da. Pa svaka im čast. I tako da su svaka im čast. Aj sad na onu moju konstataciju, daj da izdam disk za Kinu, da puknem i da dobijem 3 miliona. Kad su tantijeme za seriju koja se emituje u Indiji? To bi, da, to, ja mislim zapravo da mi... Šta to znači to bi, pa valjda već imaš... Ne, ako mi nismo državljani, mislim da mi ništa ne dobijamo od toga što oni tamo puštaju. Aj bre. Kao i evo Amerikanci koji su snimali i njima je jeftinije zapravo da uzmu naše glumce zato što ne moraju tantijeme da im plaće. Aj bre.
Ništa, ali polako, uzet ćemo neku indijsku. Ne, polako, nek se to razrađuje. Jeste, ovo su mali koraci, a opet ogromno. Našli smo na Euronews, da ne kažem na kojem brendu, na info kanalu smo našli da se pojavljaš u ovoj moje seriji koju ja čekam. Koje ti čekaš? Ja je čekam. Katabaza! Znaš kada pola grada izlazi ujutru, idu na poziču, Katabaza, Crna svadba 1, Crna svadba 2. Kad će to? Oće to skoro? Oće skoro. Ko će? Opet, ja sad imam neke termine koji su mi dali, ali ne znam da li je to zvanično. Trebalo bi u ovom mesecu, stvarno da izaći. Da, kako ti se čini to? Znaš šta, kad nove serije krenu, neke se zapate, neke prođe skroz onako neopaženo. Imam utisak da je ova serija prvi deo kad je bilo, prve tri epizode, već su svi bili ono konektovani sa serijom. Jeste, ima nešto, se desi jednostavno, ne znam ni koje su, naravno, pored toga što je dobra serija, ali je takva neka tematika koja misliš da će biti odbojna mnogima, nije baš za svakoga. Meni se svidelo. Ja, inače, po mom senzibilitetu, vjerojatno ne bi odgledala da me nisu zvali i rekao, sad moram da pogledam. I jako mi se svidelo. Jednostavno, dobro je napisano, uzbudljivo je, kao neka borba dobra i zla. Jeste. I glumci, naravno, su super. Čini mi se da će biti super. Imam velika očekivanja druge sezone. Mislim da je onako još dve lestvice iznad. E sad, to zavisi šta su radili u montaži. Čekaj sad, iz konteksta ono što si rekao, konačno dobijem neku ulogu gde ću da pokažem da sam mila i draga. To ne računa se od Crna svadbe. Jel to znači da u Crnoj svadbi si s one strane... Na izgled mila i draga, ali pitanje je da li je to tako. Ispod mira sto djavola. A koga igraš? Sandra se zove lik. Hvala ti što si mi rekla. Da, to znači ti mnogo. Znači mi mnogo. Pa gledaj. Ta Sandra, koja je profesija? Sandra, ona je zapravo mlađa od mojih godina. A, znači ide u školu? Mlađa, da, ide u školu, ali gledat ćete. Eto, stvarno sad, znam da dođeš i to, ne možeš ništa da pričaš, ali moram. Marketing, to je marketinjski trik, tako se radi. Da povučeš gledalce. Gledajte. Putajući pozorište Šopalović. Jugoslovensko dramsko pozorište. Što se pozorište tiče, ili ima nešto tu? Dobro, ja tu u Šopalovićima malo te ne statiram, tako ja to kažem. To je na akademiji, smo mi kao studentkinje upali u tu predstavu sa Jagošem i to je meni bilo baš zadovoljstvo da pratim taj proces. I ta predstavica je divna, vole publika baš i taj tekst je sjajan od Ljubomira Simovića. Ali što se tiče ostalog, jeste pozorište na pauzi. Čak i Tanja i ja smo malo pauzirale. Od aprila smo imale onako jednu dužu pauzu sa igranjem. Tako da, eto, ja se nadam da ću ja se vratim na daske. Da si ti nama živa i zdrava, toliko si toga snimila. Ovo što si uradila je dobro. Što se mene tiče, ja to gledam. Ne, ja to gledam. Ne bi ja tu ništa dirao. Sviđa mi se i ovaj tvoj par, kako ste se uparili tamo. I ovaj prošli, tvoj muž, ali šta ću do tebe? Samo ljubavne priče. Samo ljubavne priče ga zanimaju i crnogorci. Ako može da je komplikovan. Ne, sviđa mi se ovo čovjek. Da je zabavno. Ne, sviđa mi se ovo čovjek kad dođe ga kaže, ja sam tebe bio, ti za prošljeni judata si. I molim, Lars. Da te predstavim mojim. Odmah, on je prešao na stvar, nema vremena za kupljenje. Ode to ko zna gde. Ja sve nastavljam priču, slušaj, Ana, ja sve nastavljam priču, ne bi li ona uzela ovaj papir? Nema, pa sve sam važno ženu pitala, tam ti jeme, sve smo se razumeli. Ja vas nešto da pitaš. Ovo je najava za prilog koji sledi, ovako to kaže. A ja to ne imam. Ovo je jedan u Beogradu traje sajam namještaja, okvir u koga se kupcima nude cene sa popustima. Ove sezone kreativci iz nemačke kompanije Kare predstavljaju mešavine elegantne odnosti. A pa čekaj, pusti sad mene. Ove sezone kreativci iz nemačke kompanije Kare predstavljaju mešavinu elegantne udobnosti, prirodnog elementa i ideje za pametnu organizaciju. Malo je bolja, moram. Naša ekipa svratila u Kare, nema što i da vidi. Koji novi trendovi će biti aktualni? Čekaj, samo da pročitam ovu rečenicu da bude stvarno suštinski. Da gledajte, sad je da istinski. Elementi ideje za pametnu organizaciju. To ti kad si pročitala nije bilo verodostojno. Pa ne vidim. Nije logično. Vidim, ne znam. Molim, na koji bi ti casting pozvala nju, molim te? Pa ne znam, meni se svidela ova improvizacija. Mislim, ne znam da li improvizacija bila. Nije smo kod iste profesorke, to je ključ. Da, ovo je ženska solidarnost. Ženska solidarnost. Bolje je malo bila, moram da kažem. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.